Kapiten, čestitamo. Ja ne znam, sad razmišljam, svako od vas imao svoj deo utakmice, svoju rolu, odigrali ste, ja se ne sećam, kada je Pirot odigrao ovako dobro? Mi smo sa velikim očekivanjima ušli u ovaj meč. Posle malo produžene zimske pauze nismo se nadali da će da bude ovih par dana viška. Tempirali smo formu da kažem možda malo i za vikend, međutim, kao što ste mogli da vidite, ispalo je zaista odlično. Igrali smo zaista na jednom dobrom i visokom nivou, ispratili smo sve zamisli trenera, odigrali u visokom ritmu i to se naravno vidi na kraju kroz rezultat. Zahvalio bih se publici koja je došla da nas podrži u ovom pomalo nezgodnom i neuobičajenom terminu, a i nadam se da smo se mi održali publici na najbolji način. Upravo to ja sam rekao i Zoranu, vi ste podigli lestvicu još više i dali zadatak, Boga mi, i ljudima u upravi, a i ljudima u gradu da više pažnje obrate na vas. Pa, može da se kaže tako. Ovo sam ja rekao, sad ti. Naravno, primetno je da od početka sezone u kontinuitetu dolazi sve više publike, sve više se priča o tome kako mi igramo, na koji način se dobija. Na ovakav način kao što smo igrali večeras, sigurno da će da u narednim utakmicama bude još bolja podrška, da će da bude i bolje navijanje, a nadam se da ćemo mi sve to da ispratimo igrom na najbolji mogući način. Skansi, čestit. Hvala.